možete da nam pomognete za pomoć dece, pa slikate. I da, da snije. Je problem što snije? Pa što da ne snije? Što? Pa vi radite nešto kriminalno? Ne, ne kriminalno. Nego? Nije, pa šta znam, možda nije regularno, treba da pitam. A zašto mislite da nije regularno? Pa nisam. Pa što to radite ako to nije regularno? Ali čekaj, regularno, ali nisam fotogenična. A, dobro, evo. Sad će kolega da nam kaže. Ne, neću ni ja ništa. Što? Pa zato što nemam namer, ništa vam priča. A šta radite vi? Drkam kurac. Drkate kurac? Tako je. Dobro.